Druže komesare, da ih slačimo komplet. Merak mi je da poteram jednu dvojicu drumom. Šališ se. Njih ćemo menjati za naše drugove u zatvoru. Luka, sprovedi ih u logor. U redu. Ti vidi da se prikupi svo oružje i tovari odmah u kola. Razumem. Ajde. Ajde, mladiću, povuci malo. Junački ste ih pobedili. Neka stari drugi put, bolje nam pomozite malo. Ajde tovari, pregledat ćemo posle. Mišo, pazi šta sam sklepao. Oružja nam puni sormani, kako ne bi šalju nam Germani. Hitler šalje puške i pakete, a vojnike svoje kao mete. Bolje ti tovari, a manje piši. Da ne bi išao na raport miši. Drugovi, ko će ovo oružje dobrovoljno prebaci do našeg logora? Evo ja! Ajde, primakni kola malo bliže. Savo, jesi lud? Pa ubićete teča. Čut bre! Ideš i ti sa mnom. Neće ni znati. Čestitam. Jel te, gospodine kapitane? Vi lepo ušetali, a? Ovo je srpski grad. Valjda nije zabranjen za Srpe. Pa kad ste Srbi, što ne dođoste sat ranije? Veoma vešto ste izmanevrisali komuniste. Ova akcija imala je neočekivani odjek u svetu. Mi smo odmah javili našoj vladi u Londonu da ste vi ušli u tu palanku i Radio London je objavio tu vest. Radio Štokholm je 2 puta ebitovao. Lisabon 1 put, London opet ponovio. Barac, ostani sa nama na večer. Sa zadovoljstvom, gospodine pukovniče. Dobro si postupio. Svi govore o našem napadu pod našom komandom. Neka za sad ostane na tome. I neka spikeri što više pričaju. Jednog dana će nešto konkretno učiniti za nas. Ništa mi nemamo od lepih reči o našoj besprimernoj hrabrosti. Baš to sam hteo da vam kažem, gospodine pukovniče. Ta fama o nemačkoj nepovredivosti. Još kako je Nemac ranjiv. Samo treba znati udariti. Jeste li dobili šta od oružja? Ništa. Partizani su sve uzeli. Oni se tako snabdevaju oružjem. A dokle? Do prvog ozbiljnijeg nemačkog protivudara. Nastavite kao i do sada. Mobilišite, okupljajte. Pripremajte. Sedite, gospodo. Ubuduće ništa ne preduzimajte bez moje izričite saglasnosti. Razumem. Bojo,